Dobar dan, zalutali ljudi. Ja sam prvi nevenčani, kada svane ti mene probudi. Slušate Obešenog radija vesti, skuvajte kafu i izvolite sesti. Ja još uvek čekam pravu, kao da decu donose rode, slušate vesti lične prirode. 5. dan je odmora, a prvi koji odmaram, radio sam svašta, a sad ću da vas maram. Kao što su oči ogledalo duše, bez naočara, i ulaz u slobodicu treba svakoga da očara. A sloboda nije za svakoga, pitajte robove, što ne idu kući, čijoj, kao da pitaš snobove. Mislio sam da odem na more, ali zahladnelo, za skijanje nema snega, veštačko mi dosadilo. Ja slobodicu sam pravio da mi bude lepo, slobodica je moj raj, da ne ponavljam sve to. Kao oni što beže od kuće, jer im kuća nije dom, sam sebi pakao napraviš, to može samo sobom. I ovo je poslednja vest u ovom bloku, danas video sam stoku. I popričao sa onom malom, što ne zna da je bez šminke lepša, mislio sam da je i ona robinja, ali je i njoj plava zlobnica tesna. Kada moje selo padne grad, moje selo postane grad. Vi naslučujete da ćete slušati vesti iz sela grada sada. Osim što imam dva kjera koji laju i kada se raduju, i kada se ljute, i kada je opasnost, sve ostalo je mirno, tiho, čak i sitna kiša pada, to je ono što pričinjava mi radost. U grad nisam odavno išao i ne planiram. U stvari projurio sam pre 2 dana. Pamtim rupe u asfaltu i vozače koji ne znaju gde će. Za staklo sam išao tada. Ništa se ne dešava, mada ne pratim vesti. Čujem da je broj 1 opet korona. Možda sam je imao, ali me nije imala, možda ne postoji. Zar vam ličim na morona? Vesti iz zemlje posle ove suše je lako videti. Kradu, lažu, mažu, neće se postideti. Ali da ih najavim, ispuštujem kliše, oni ni sebi ne veruju, to je stoka manje više. Večiti student najbolji na svetu. Postaje legalni kriminalac, čudi se što liči na metu. Podanici reči hvale, samo nogice im vire, vazelini i pljuvačke, da se guzovi ne šire. I sve ostalo su samo posljedice, i svi ostali su samo male poglavice, kao oni moji jadni punoglavci, koji nikada neće biti ponosni starci. I tu je korona glavna vest, i koja se zvezda bola više puta. Kao mala u toboganu pevala, ali je sada skrenula sa puta. Izdajnički mediji kvare zlatno doba, kažu vazduh zatrovan, vređaju nam najboljeg, ne vide da je za fotelju zakovan. Reki treba da sprovedemo u cevi, da nema komaraca, uzalud pitaš, odgovor na pitanje dobit ćeš od magarca. Mi tuđe baterije hoćemo, ali naš litijum ne damo, hoćemo da živimo i da zemlju obrađujemo samo. Slabo ratujemo u poslednje vreme, oružje se nakupilo, ajde da ga preprodajemo, lepo se društvo okupilo. Kupiš a ne platiš pa ga prodaš, gde ćeš bolji posao, kako da ne iskoristim kad nam sin na to mesto došao. Putevi koji ne vode nikuda, metro koji nikoga ne vozi, i crkvu su osvojili. Više nam ne vredi, ni Bože pomozi. A svijet je luđi nego što sam mislio. On je svoje đubre na vreme počistio. Tamo se korona mnogo bolje prima, slušaju brate ono što se svira. Dovedu im Trumpa, može, nema veze, izlape lovčiću i opet se keze. A Evropa kao neka dotrajala mašina, što se stalno kvari, koprcaju se nešto, veliki zajedno, ali pojedinačno su mali. I na kraju vremenska prognoza, date na niske grane sroza. Došlo takvo vreme, to za sneg, vrućinu, može da se kaže, ali za sve ostalo smo sami krivi, ali je lakše kada se laže. Kao promoterka što za rukav vuče, gratis vesti srećne da deca online uče. Bez alarma sam ustao u 6, pijem kafu dok svanjava i pišem ovu vest. Prođe leto, vruće i vulgarno, brzo, ugasio sam ventilator i grejalicu uzo. Dolazi nam zima romantična i hladna, ponekad je blaga, a ponekad gadna. Vreme je za parenje, zečice su mlade, mada iz interesa to umeju da rade. Ili iz zadovoljstva, to malo bolje zvuči, veliki je kao sunđer, a mali je krući. Srčev zadnju kap, nikad kafe dosta, radi ono što želiš i sreća je prosta. Ovaj video nema nameru da nekoga uvredi ili ponizi, ako se sam pronađeš i uvrediš, sam si kriv što bolji nisi. Ne menjajte kanal kada se već u kanalu. Pozdrav!